Zdravo živo. Najvažnije je naravno da smo živi i zdravi, ali šta je sve važno jednoj savremenoj majci, e o tome ćemo pričati danas jer sam odlučila da nam centralna tema ove emisije Male stvari bude kako biti dobra majka. Pretpostavljam da je ovo pitanje koje svaka žena i pre nego što je postala majka postavila sebi, a kamoli kada već jeste majka. A pritom to su i pitanja koja postavljaju svekrve svojim snajama, muževi i mladići svojim budućim ženama ili aktualnim ženama i tako dalje. Teme o kojima raspreda, razume se, čitava familija, pa tako i društvena zajednica. E, ali šta je u realnosti održivo i kako zaista biti dobar i deci i sebi i kako to spojiti? Mislim da imam tri fantastične gošće koje će da pričaju na tu temu za Hype televiziju. Jelena Trivan, dobrodošla. Hvala. Direktorka Emtela i majka jedne 14-godišnjakinje. Tako je. Inače, doktor književnosti. Tako je. Jovana Hismajer, trener za lični razvoj, odnosno coach. Jovana, dobrodošla. Bolje te našla, hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je da budem u ovako divnom društvu. Jesi ti magistarka geografije? Jesam, geograf turizmolog, da. Aha, a ovaj, i majka blizanaca tako od... Tako je, od sada uskoro 16 godina. Divno. Da, čest. I još... Pričat ćemo o tome koliko je lepo. Sve u svemu, još jedna prelepa i uspešna dama danas sa nama, glumica Jelena Đukić. Dobar. Jelena, dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje te našla i bolje vas našla. Da, Jelena Đukić, inače mama jedne 9-godišnje devojčice. Devojčice, da. Da, i moram da se pohvalim, moja koleginica u seriji Od jutra do sutra. Tako je. I nismo imale zajedničkih scena. Nismo još, ali nikad se ne zna. Ali nikad se ne zna, možda će mene dati. Kako napreduje tvoja karijera. Pa, možda u nekoj sledećoj seriji. Tako je, tako je. To se nikad ne zna. E, dobro. Kako biti dobra majka, Jelena? Pa prvo, ja ne bih bila toliko hrabra da kažem da sam dobra majka. Ja to ne znam. Ja tu dozu samokritičnosti još uvek imam i mene zadivljuju te osobe koje nastupaju kao dobri direktori, dobre žene, dobre majke. Ja još uvek svaki dan sebe preispitujem. Vi ćete kao koučevi da kažete da to ne valja, verovatno, da treba imati dozu sigurnosti, a ja je najmanje imam u tome kada procenjujem kakva sam majka. I svaki put kada uočavam greške u ponašanju svog deteta, pomišljam da je to moja greška, da nešto nisam dobro uradila. Tako da ne znam da li sam dobra majka, ali znam da sam posvećena majka. I da sam zaista doslovno i bukvalno ceo život posvetila Bianki, a rezultat ćemo videti. Da. Jovana, ti si sad ovde stručni sagovornik da kažeš da li, Jelena, da li je to potpuno normalno da se jedna majka stalno preispituje? Apsolutno je normalno i ja bih mogla da pričam danima o ženi koja, kada njena beba plače, počne ona da plače umjesto da pomogne toj bebi. Kada vidi devojčicu koja je tužna zbog nečega, kaže nemoj da budeš tužna, a ne pita je šta se zaista desilo. O ženi koja ne može da, i koliko god volela svoju decu, ne može potpuno da se poveže sa njima. Zato što sam ja bila ta žena i zato što je meni bilo jako teško zbog mog odrastanja i mog života da uspostavim tu potpunu emotivnu vezu sa decom. I svaka edukacija i svaki retreat na kome sam bila i kada vas pitaju pa zašto ste vi došli, ja sam uvek rekla ja samo hoću da budem bolja majka. Ja samo hoću da budem bolja majka zato što sam tek sam u kasnim godinama u stvari osvestila da sam to nezaceljeno dete u sebi, koje sam projektovala na svoju decu. Da, da, ali da. Eto, radim na tome da pomognem pre svega sebi, a onda i drugim ljudima da ne naprave tu grešku. U stvari, Jelena kaže da je dobra majka ona koja je pre svega dobra sebi. A mi nekako u našoj tradiciji kada gledamo svoje majke i njihove generacije koje su u stvari bile žrtve gde je kao vrhovna vrednost bilo da majka mora da se žrtvuje, nekako možda nam to pravi i neku krivicu u podsvesti. Pa kako, šta je po tvojom mišljenju dobra majka? Pa, da, evo upravo mogu da se složim sa divnim gošćama. Konstantno preispitivanje, non stop, je prisutno kod mene, da li sam dobra, da li nisam dobra. Zapravo povlačim jednu paralelu, mislila sam da nikad neću biti kao moja majka, da će to biti sasvim drugačije, a danas sve više i više moja mama progovara iz mene. I to je večiti sukob kod mene. Šta je to što je problem bilo u tom odnosu, zapravo kroz život moje majke,
gde ja zapravo reflektujem na moj život i na moj odgoj mog deteta, jel, onako na način na koji ja njega odgajam. Taj osjećaj večite žrtve ili osjećaj neke krivice je vrlo prisutan. Ja nemam osjećaj da sam žrtva, ali imam osjećaj da sam uvek zbog nečeg kriva, na primjer. Da nisam dovoljno dobra, da nisam dovoljno pravo odreagovala u datom momentu na neku njenu reakciju i zbog toga dolazi do konstantnog preispitivanja. Ja ne kažem da to ne, naravno da treba bude preispitivanje, ali mora se naći neka granica u svemu tome. Mora se povući neka linija. I da kažeš, ok, ajde sad malo da se slušamo i da živimo. Ne stalno, mi non stop imamo potrebu sebe da je preispitujemo, a dotlen prolazi život i prođu mnoge reakcije detetove koje mi ne primetimo zato što stalno sebe nešto preispitujemo. Koliko smo dobri, koliko smo tačno, a zapravo promaknu nam reakcije neke, neka ponašanja. Nije ti čerka postavljala neke primetbe zbog kojih se tako osjećaš? Ona je još mala, jel? Pa ne, naprotiv, ona... Ona meni kaže da sam ja dobra mama. Da, srce moje. Jelena, da li je Bjanka svesna koliko je blagoslovena da ima tebe za majku, koja si u stvari jedan fenomenalan primjer žene borca, uspešna, obrazovana, koja je puno postigla, a koja je u isto vrijeme posvećena i koja pored toga prelepo izgleda? Pa, moram ti reći da tu ima dva problema. Prvo, kada nešto imamo, to ono se podrazumeva kao čista voda. Mi ne možemo pomisliti da je to nekome luksus. Mi je imamo svaki dan. Tako da Bjanka ne nalazi da je nešto posebno u životu imati majku. Pre svega, njen luksus je činjenica da ima majku koja je apsolutno 24 sata posvećena njoj. Ja to dovodim do besmisla, da sam u stanju sve da napustim svaku obavezu za svaki njen hir. Ona to ne zloupotrebljava. Ona uspeva, ona to je zloupotrebljava, pa je to sreće. Ali drugi problem je što sam ja rasla u kulturi jednoj tradicionalnoj na Kosovu, gde se smatra skromnost najvećom vrlinom. Tako da ja se osjećam neprijatno kad ti to izgovaraš. A kamo li da ja to izgovorim, sad ja sam uspešna, ja sam lepa, ja ovo, ja ono. To u našoj kući, ta kultura samovrednovanja ne postoji. Te u tom smislu ona, pošto ni ja sam u sebe ne vrednujem na adekvatan način, onda je logično da nisam to prenela ni detetu. Nikada je reč o vrednovanju majke, nikada je reč o vrednovanju same sebe. I u tom smislu, ja mislim da sam pogrešila kao majka i da je to, da sam taj loš kult žrtvovanja, samokritike, te nekakve i lažne skromnosti sa Kosova prenela i u našu modernu porodicu. Beogradsku. U tom smislu, beogradsku, da sam pravi izdanak patrijarhata. I, nažalost, nadam se da to neće ostaviti trajne posljedice na Bjanku. Ali je kod nas neumesno, ne daj Bože, se pohvaliti ili reći nešto lepo, uprkos knjigama koje to govore, koje to... I ta neka vrsta samopohvale, ja ne umem ni da primim komplimenti. Ja se osjetim neprijatno, pa onda kažem što mnogo glupo. Pa nije baš tako, vidite kako sam se ugojila. Nije baš tako, nisam ja tako uspešna. Ne, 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 to je zbog šminke. Ne, to je zbog šminke. Ne, to sam kupila u Zari, na primjer. To na sniženju. I onda te modele nam usvajaju i deca. Koje kada ja kažem ti možeš sve, jer ja to stvarno mislim, onda kaže pa ti to kažeš zato što si mi majka, nešto si objektiv. Opa. I iz nje progovori Jelena, naravno. Evo, sad će. Vi ste dali savršen primer, zato što vlada neko verovanje da se patrijarhalni sistem prenosi iz muške linije. To je pogrešan zaključak. Upravo se patrijarhalni sistem prenosi sa ženske linije, sa majke na ćerku. Jer sve smo mi nečije ćerke. Možda nismo sve majke, ali smo sve nečije ćerke. I baš ovako, kao što ste rekli, to nije problem samo u našoj sredini, nego ja stvarno radim sa ljudima iz različitih delova sveta i to je problem žena u globalu, da jednostavno se taj naš glas godinama ućutkivao i da mi to nesvesno prenosimo na svoju decu. I dobro je da sada o tome pričamo, kada mi je Snežana rekla o ovoj temi, ja sam rekla dobro je da o ovome pričamo zato što malo ljudi ima petlju da kaže da, tu i tu sam pogrešila, svesna sam toga, sada to menjam.
Ali Jelena je spomenula kako misli da je to, da je već kasno i da je prenela na ćerku neki patrijarhalni model razmišljanja. Međutim, ja mislim da nije kasno, odnosno da se, mislim, kako da kažem, mišljenje, mi tek sada u nekim svojim oko 50. ili oko 40. menjamo mindseta, kako tek ne bi promenila jedna tinejdžerka. Nije kasno. Nije kasno. Apsolutno nije Čak kasno. Čak ni za nas Apsolutno. Nije kasno. Nikada nije kasno. Nikada nije kasno. Se radi na sebi u tom smislu. Da se i to menjaju. Tako i to radimo doživotno i čak, ja kao što sam sama pričala o svom primjeru, ja se i sada trudim, možda ranije nisam znala da uspostavim taj, tu emotivnu bliskost o kojoj sam pričala, ali zato se sada trudim da to popravim. Da. Ipak su to naša deca do kraja života. Da. Da kažem, godina i godina. Da kažem našim gledalcima da ti trenutno živiš u Beču, ali si živjela i na Kipru i u Španiji, po prirodi. I u Dubaju. I da se zbog toga je tvoja klijentela internacionalna. I pretpostavljam da sada kada je došlo vreme online, da kažem, coachinga i edukacije, da je to zapravo tebi jako olakšalo. Apsolutno i smatram da su negdje ljudi shvatili da ne treba, ne moraju da sednu u kola i da voze, ne znam, pola sata da bi stigli negdje ili da možemo da radimo samo u krugu naše ulice, nego da bilo kada, u bilo kom momentu možemo da budemo tu da pomognemo nekom. Da, jer da, uvek, da. Uvek su ti ljudi, naši klijenti, pravi ljudi, zato što su oni uvek na toj našoj vibraciji, to znači da mi njima možemo da pomognemo. Da. To je uvijek obostrano. Da, ono što se kaže kada o nečemu misliš pa ti baš stigne neka poruka ili neki post ti izleti koji je na istoj frekvenciji. Tako je i ti klijenti uvijek imaju vrlo slične probleme poput naših, inače da. Ne bi bili tu. Da, da, prepoznaju inače, se. Inače ne bismo se... Da. Da ne propustim da te pitam, s obzirom na to da si takva jedna prelepa žena. Jo, hvala. Bila si svojevremeno i manekenka za uspešne velike modne kuće. Da li se susrećeš sa predrasudama? Pa gde će ova lepotica meni da pomogne? Apsolutno. Lepoj ženi se ne veruje. Nigde u Srbiji. Ja ne znam, morala sam da dobijem bore da bih eventualno mogla da kažem nešto. I dan danas ispod pišu komentare, ova je iz OnlyFansa došla. Mislim, ja sam došla iz OnlyFansa. Ali, kako da kažem, ili, moram... Ovaj ali bore nisi dobila, uspješno ih kamufliraš, ideš na anti-aging tretman. Idem, mislim, to je istina. Dve klijentkinje iz Beča kažu ovako meni, Jovana, mi smo gledale sve tvoje videe i znaš kada smo šta smo rekle, kada smo odlučili da ćemo doći kod mene na coaching. Ja sad očekivala sam neka pametna misla. Mi smo rekle, ona je mnogo lepa, idemo kod nje. Pa reko, dobro, ajde sada. Suština je da je i meni trebalo vremena da prihvatim to, a i dugo zbog modeliga sam bila u tom svetu površnosti. Gde te žene, mislim, lepota je talenat. Ničim je niko nije zaslužio. Dobijem od Boga i to je to. I onda sam toliko često vidjela žene koje to tako koristi, tako manipulišu i sa tolikim podozrenjem gledaju na druge ljude da se stvarno... Da, razumeš te predrasude, drugim rečima. Jelena Đukić je inače glumica, znači kod vas se ta neka lepota i prijatna spoljašnjost podrazumeva, kao i negovan izgled i tako dalje. Htjela si malo da se nadovežeš na nešto što je rekla Jelena Kriva? Pa, najvjerovatnije na patrijarhalni sistem koji se kod nas već dugo nekako polako i postepeno gubi. Nekad je možda to bilo lakše, ali vrlo u patrijarhalnom sistemu jedna od stavki jeste da je žena zanemarena i da njena prava i mišljenja su zanemarene. E sad, kad pogledamo taj sistem u kome ranije smo funkcionisali, sve je nekako bilo lakše. Razumeš, nekako je bilo lakše kad ti neko drugi izabere partnera nego danas. Danas je haos vezano za to. Žene su izgubljene, muškarci su izgubljeni. Ali ja bih rekla da sada... Za mene bi sigurno svako bolje izabrao od mene sam. Jelena, ti pod hitno kod mene na coaching. Pa to upravo govorim, da, ne. Kao reče žena koja i dalje nema partnera. Da. Pa dobro, obućar nikad nema cipele, da se razumemo. I doktor može da dobije, ne daj Bože. Ja ne znam kako je tu u svetu, eto ti bolje to poznaješ vezano za ovu temu, ali pretpostavljam da u Švedskoj drugačiji odnos žene imaju i imaju drugačiji odnos prema ženama. Tako je, ali u Švedskoj, nisam ja živjela u Švedskoj, ali imam klijentkinje koje su
tamo je vrlo teška situacija zato što se u Švedskoj radi već dugi niz godina na individualizmu i ti ljudi su tako vaspitavani da im niko nije potreban. Mm-hmm. I tu je jako teško da dođe do tih, da kažem, i upoznavanja da. I muvanja i tako dalje. Dok, kao što sam rekla, Snežani, danas u Beču je ipak drugačija situacija. Mm-hmm. Idemo u Beč. Ne, ljudi su zreliji. Hoću reći, ako smo uveče u gradu, ako smo mi, recimo, želimo da popijemo neko piće, ljudi oko nas će ipak biti nekih naših godina i to će mm-hmm. biti neki ozbiljni ljudi i ta atmosfera je mnogo zdravija. Mm-hmm. I muškarac ovdje je suprotno. I ono, samo još ovo da kažem, mm-hmm. mnogo mi je bitno. Kada smo negdje u inostranstvu, žena može da se razvela 3 puta i da ima 6 dece, nju će gledati sa poštovanjem, izrazitim poštovanjem, kao da je nevino ušla u brak otprilike. Dok u Srbiji to nije tako. Da, e pa to A dobro, diskriminacija tu postoji i kod muškaraca, recimo u Srbiji po klubovima ti sad naći neki klub gdje može neko i preko 50 da izađe, mm-hmm. na primjer. Na primjer ja. Pa ne, ja ti govorim i za muškarce. Na primjer, pošto ti imaš najmanje dece, ta diskriminacija potiče od dece. Ne baš deca bi te spalila da dođeš u klub. Pa to ti kažem, on uđe, recimo muškarac uđe u klub, oni bacaju cigarete, razumiješ. Drugari od deteta, to bi ti bio kraj karijere, majčinske. Pa to je to, razumeš. Diskriminacija potiče od dece. Apsolutno. Apsolutno. Znaš, u Amsterdamu, na primjer, eto, izlazila sam, tamo su svi zajedno. Mm-hmm. Znači, tu nema problema. I mladi i stari. I srednjih godina. I apsolutno, da. Mislim, samo da vam javim da mladost traje do 65. po novom, tako da tačno. Srednje godine počinju sa 65. i nemoj da sam nas visiče čulo da je neko star sa 50. Tako je. Apsolutno nije. Ali što kaže Jelena, tako današnja savremena majka, znači mora, ne samo što je majka, nego žena pre svega, mora još i da se neguje i da se održava i da se ulepšava. Koliko to pričinjava tereta? Pa meni ne pričinjava. Ja držim da je to nekako kao higijena. Da treniraš, da vodiš računa o svoj ishrani, da je to kao pranje zuba i vezivanje pertli, to se kao od engleski što se podrazumeva da svako zna. Mm-hmm. Tako, a pride, moram da kažem da naša deca rastu u kulturi opterećenom lepotom mm-hmm. i nekim estetskim standardima koji su naopak i nakaradni. Misliš i samo to, kod nas u Srbiji? Ne, ili? Deca u svetu, naša generacija, a onda to očekuju od majki, naravno. Koliko god to neće današnje majke da priznaju i njihova rođena djeca ih cene ili pomalo ne uvažavaju, ocenjuju po fizičkom izgledu i svakom od njih pričinjava dodatni ponos da imaju lepu i atraktivnu majku. Ja ne mislim da je to ispravno, odmah da kažem. Kao što ne mislim da njihova estetski kriterijumi koji se pred njih postavljaju će tek od njih proizvesti nezdrave osobe. Mi smo negde na kraju uhvatili to vreme, bolesno, a oni uz to vreme odrastaju. Tih žena koje svake godine drugi standard. Sad imaju nos kao šnaucer, bradu, ko i sve mlade devojčice žele... Ona se menja fizički izgled. I opsedno. Da, menjaju fizički izgled, menjaju svoj identitet svake godine i naravno da naša deca... Nažalost, koliko god ih mi štitili od toga su opsednuti, deo te kulture i to očekuju od nas kao roditelja. Da se i mi prilagodimo tim standardima, ne izgledamo kao ljudi iz srednjeg veka, da ne budemo, kako reče Jovana, cringe, omiljena reč. Omiljena reč. Sve je cringe. Sve je cringe što nije prilagođeno standardima ovog masovne kulture. Sve drugo je krivo. Da se setimo da smo i mi voleli da naša majka lepo izgleda. Ja sam se, evo, pričala smo Jovana i ja, kako sam ja volela da moja mama kupi ove čizme na štiklu, a ona mi se pravdala kako ne može toliko da stoji u tim čizmama i onda kupi neke bez veze, neke ravne. U svakom slučaju, ja mislim da je dobar i model kad mi brinemo o sebi, da naše ćerke vide da naprosto na duge staze treba da brinu o sebi, a ne da se zapuste. Jasno. Nije to sve baš ni tako loše. Naravno, kad su ekstremi u pitanju, onda je loše. Ne kažem da je loše, ne kažem da je to ta vrsta ponosa. Drago mi je što pružam svoje ćerke i tu vrstu ponosa da sam delimičan cringe. Da sam lepo upakovani cringe. Upakovani lepo upakovani cringe, ali... Ali verujte, kad je meni ćerka jednom rekla šta hoćeš, ti si debela, meni. Ja kažem, si ti normalna, pa si ti gledala druge majke kako izgledaju. Ali kako ti kažem, ti deci ako neki put ne skreneš pažnju, ja kažem, otkud sam ja rekao debela? Pa zamisli, mi si prvo rekao nemoj da me diskriminišeš. Dobro. Ja, sad, nas tri smo se jednom razvojili.
pogodile. Ovaj, ti hvala Bogu nisi. Dobro. Ti hvala Bogu nisi. E sad, kad je u pitanju majke koja rešava da se razvodi i koja mora da, mislim, prosto situacija u njenom partnerskom odnosu takva da je taj razvod neminovan, kako ovaj razmišlja majka vezano za svoj odnos sa detetom? Mislim da je ono, nisam zbog dece, najčešći razlog zbog čega mnogi ljudi žive u toksičnim vezama i brakovima. Pa jasno, da, mnogo je takvih brakova, ali nebitno, ne bih ja sada pričam o tim brakovima, ne, ja naravno, mogu da nego pričam evo o svom nekom iskustvu koje imam, jel? Svako ima svoje neke razloge zbog kojeg ostaje u tom braku ili izlazi iz istog. Ja sam procenila da je za zdravlje i emotivno i psihičko mog deteta najbolje da se ja i njen otac raziđemo. I to je nekako najispravnije, ja mislim, što sam uradila. Drugačije ne bi moglo nikako da bude. Ali mnogo je bitno da kažemo, mislim da mi javne ličnosti često šaljemo pogrešnu poruku da je sve mnogo lako i zato nam se ne veruje. Ne, nije lako. Pa naravno da nije lako, ne. Nije lako, te odluke nisu lake. Ali dugoročno takve ispravne odluke naravno donose rezultat. Neće vam biti lako u prvi godinu dana. Osuđivaće vas i dete, plakaće, patiće, promjena životnih okolnosti, imaće neka neobičajena ponašanja. Jasno. Ali to sve očekujte. Dugoročno, vaša deca, ono što je važno, će biti, ne ona predrasuda, vidi se da je dete razvedenih roditelja, vaša deca će biti zdrava, psihički mnogo zdravije nego deca koja rastu u poremećenim okolnostima unutar porodice. I to je to. Znači, izdržite zarad vekovne radosti godinu dana eventualno pakla. Jasno, jasno. Nije baš sve lako, ali apsolutno, nije lako. I dan danas, iako je prošlo dosta od razvoda, opet na neki način nije lako. Da. Jer ona jeste mala i negde i dalje taj ideal mame i tate postoji. Da, da, da. Ali mi sad treba da stupimo tu i kako ona raste, zapravo i kako se razvija, mi ćemo tu da odigramo pravu ulogu iskrenošću. Jer nikako drugačije ne može. Možda ta iskrenost boli. I u tom momentu kada ju se saopšti, da, to se neće nikad desiti, neće se mama i tata nikad pomiriti, možda će to da zaboli trenutno, ali će biti suočena sa istinom. Da, ali psihijatri recimo kažu, pošto naravno kad sam se razvodila da sam išla kod ovaj porodičnog terapeuta i tako dalje, išla sam i sa ćerkom, i sad oni kažu da deci treba, i pedagozi savjetuju da im treba reći kad su tako mali, onoliko koliko te pita. Dakle, ako te pita nešto što te pita, ti to objasniš, ali ok, kad deca postaju starije, to postaje složenije. Ali hoću da mi Jovana kaže šta ona savjetuje u slučaju ovog. Da, upravo sam to htjela da kažem, iako se nisam razvodila, ali 100 puta sam prošla kroz razvode i svi znam, a to je jedna od najtežih životnih situacija koje možemo da prođemo. Posle da nam objasniš i zašto i vi svi da kažete zbog čega je to tako teško. Zato što je naš partner, naš bračni partner, zapravo naš životni partner. On negde postaje deo našeg života. Prilikom razvoda to je potpuno osjećaj kao da nam neko odsekao ruke. Zato što je to je život, ta zajednica, ma koliko da je i kratko trajala. Iskonstruisao si svoj život oko toga i ja sam skoro zaključila da je zapravo u tome glavni problem. I zato što ako si naročito, izvini, što upadam u reč, naročito ako si izabrao nekog za koga misliš da je onaj pravi. I posle ti još teže pada razočaranje da prihvatiš da nije taj pravi, a kamo li da ponovo nađeš nekoga koji je jednako onaj pravi? Moj izraz je bivši muž je najgora kletva. Nema ničeg goreg nego bivši muž koji je razjaren i čiji je ego povređen, jer je za Boga žena odlučila da ide u nešto bolje. I to sam htjela da kažem, da je na našim prostorima veliki problem što kada dođe do razvoda, to se ne posmatra kao razvod. Ja se razvodim od tebe, mi ne funkcionišemo, nego ona je razmožena, ona hoće nešto, pa ne pije, ne tučete, pa nemoj. Pa ona je otišla, ona je ostavila. Nije ona nigde otišla, nije ostavila porodicu, žena želi razvod. Ali kod nas se uvek tako pežorativno gleda na te žene koje jednostavno biraju da žive u istini. Koliko god je teško biti razveden, podjednako je teško biti u braku, i ole i u dobrom braku. To ko je iskren i ko je autentičan će reći. Mislim, apsolutno. Koliko odricanja treba čak i u braku. Znači,
Mnogo, mnogo kompromisa, mnogo odricanja, mnogo svega. Zaista jedan traži mnogo od čoveka i od žene. Zato su brakovi danas tako teško održivi. Jelena, ti si bila na visokim političkim funkcijama kada si odlučila da se razvedeš, ali bila si na visokim i kad si se udala. Tako da, to možda na neki način je... Možda je to na neki način i otežavajuća okolnost. Jeste, zato što uvijek razmišljate o javnoj percepciji razvoda iz prostog razloga što je za mene najbolnije tu bilo osjećaj lične promašenosti, da nešto nisam uspela da zadržim i održim, da nešto nisam i preispitivanja gde sam pogrešila ako to nije za ceo život. Mislim da meni ta lagala bi kad bih rekla bilo mi najteže zbog deteta. Mislim da je Bianca lakše to podnela od mene. Koliko je imala ona godina? Ona je imala 6 ili 7 godina. Tako da ona lakše podnela od mene i ja sam bila nekako poražena, lično poražena da nisam uspela u onome što mi se činilo kao najvažniji životni zadatak. I tu poraženost sam dugo nosila i nosim je, čini mi se, još uvek, u nespremnošću da se ikada ponovo na takav način vežem za nekog muškarca. Što želiš da kažeš, da si odlučila da ne želiš više nikada da se udaš ili naprosto se to još nije desilo? Odlučila. Odlučila, naravno. Tako da ja sam... A zašto? Vrlo precizno rekla da sam, mislim, ne kažem da možda me se neko čudo neće deciti, ali da sam za svog života imala jedan brak i jedno dete i da će se tako i okončati moj život. Nemoj se zaričeš, molim te. Evo sad posle emisije pravimo slavlje, očigledno ćeš da se udaš. Nikako, na coaching obavezno. Molim vas. Ja sam takva mušterija za coaching. Imam svoj pogreš ubeđenje. Nikako ovo. Pa vi ste toliko mladi i sada da kažete jedan brak i jedno dete. Nikako. Molim vas. Nema ograničenje. Jelena, život je pred tobom, nema ograničenja. Ja ne kažem život, ja samo imam svoje, kako bih rekla, puteve koje sam zacrtala, nekako, mislim, dobro. Pa dobro, ako ti je lepo sad tako, što da ne, ti treba da ideš. Moram da vam kažem da je moja svekrva našla partnera u 70. godinama, koji je 15 godina mlađi od nje. I onda je moja mama rekla, Jovana, vidiš, nikad nije kasno. Rekao, mama, vidiš, nije nikad, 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 nije kasno. Samo bili da spomenemo da je tvoja svekrva Austrijanka. Pa jeste, ali dobro. Mama uspela. Ne, mama ne, ali nema veze, sad je to opet predrasuda. Neka je Austrijanka, možemo i mi Srpkinje, zašto da ne? Tek mi možemo. Naravno što mi savremene koje su mlade do 65. I onda tek u srednjim godinama sa 70 upoznamo onog pravog. Znači ne čekamo život 20 godina. Ne, nego jedno što je staričkom dobu. Čovek može da nađe apsolutno svoju srodnu dušu. Ono što verujemo, to nam se i desi. Tako je. Da. Dobro, meni je u redu da žena odluči da neće više da ima dece, naročito u nekim godinama kada više stvarno, mislim, je rizično pre svega za život majke, a potom, ok, za bebu rizik može da se iskontroliše medicinski i laboratorijski, ali biti otvoren za neki partnerski odnos. Ja sam rekla, sam otvorena za partnerski odnos, nisam za brak. Ja sam vrlo precizna u svojim željama i uverenjima, tako da zato mi je teško popraviti na coachingu. Ne, nemoj da budeš tako sigurna. Hoću da kažem... Evo, ja ću prijateljski, ništa ti neću naplatiti. Ovo sada što si rekla vezano za decu i rađanje dece, ja sam primetila u stvari da u Srbiji kada neko rodi dete, to mu je kao penziono osiguranje. Mnoge žene bi bile i u drugom, i u trećem, i u petom braku, i u svakom braku po jedno dete i od svakog deteta dobije se po jedna kuća, stan. Tako mnogi funkcionišu. Ali ne znam samo koji je procenat, promil onih koje su dobile i što. Ja, nažalost, mislim da je to im je kao osiguranje. Imate lepu sreću u životu, ste okruženi takvim ženama. Inače, ne znam, koja je beše zvanična statistika, preko 70% žena u Srbiji ne prima alimentaciju. Tako da gaje svoje djecu. Dobro, ove moje klijentkinje su malo. E, one su malo i mučnije. Žene ovde uglavnom su samo dobile ljubav za ceo život sa detetom. I mislim da je to dovoljno. Da, Jelena... I da budu srećne da ne dobijaju batine neke ili tako nešto. I da ih neko pusti, što bi rekla mudre majke i tetke, kaže dobro je da te ta budala pustila da odeš. To je u Srbiji ovako dosta česta rečenica kad se žena razvede. Nažalost, strašna je ta statistika. Ja mogu da kažem stvarno da sam imala više sreće nego pameti, zaista što se tiče mog razvoda. Nisam osetila
tu količinu sujete, nisam osjetila neku povređenost. Tvoj bivši suprug je, moram da kažem, reditelj, intelektualac, inače široka publika ga zna kao tragača. Jeste, i on stvarno potvrđuje da je jedan ekstremno inteligentan čovjek. Da. Pa to je veliki blagoslov, zaista, ali mislim da u našim, ovim našim, da kažem, srpskim i balkanskim glavama prilično taj muški ego i ta muška sujeta vlada. Pa taj, kako bih vam rekla, oni isto imaju u razvodu osjećaj neispunjenosti, gubitka, neostvarenosti, ali nažalost ga onda na jedan agresivan i kažnjavajući način projektuju pre svega prema ženama, jer svi ćete čuti za te alimentacije i neviđanje dece da se time kažnjava majka, ne razumijući da time kažnjavaju dete i da oni u svojim postpartnerskim traumama zapravo ne povređuju ženu koja je otišla svojim putem, nego povređuju sobstvenu decu. I mislim da to niko, nažalost, ne priča o njima dovoljno. Jer ljudi, kada pričaju o ovim strašnim situacijama koje se dešavaju po centrima za socijalni rad, neplaćanje alimentacije i tako dalje, zapravo ne pokušavaju da uđu u koren. Jer kažu, zašto ti muškarci, nemoguće da niko od njih nema dovoljno da da svom detetu. Ima. Nego nalazi da na taj način kažnjava ženu i da što će joj biti teže, baveći se egzistencijom, neće imati vremena ni za kakav slobodan život, što njih najviše straši i zastrašuje. Da će žena, ne daj Bože, nakon toga krenuti dalje i imati život koji je izvan kuće. Ekonomskim mrcvarenjem žena. Oni mrcvari tu decu i onda, znate, žena će se u jednom trenutku kao zrela osoba osloboditi te frustracije i traume, a dete koje je raslo pod njem nastavit će da živi pod tom strašnom frustracijom i traumom, da je neželjeno, neboljeno, zanemareno i tako. I nažalost, ja to stalno non stop pričam muškarcima, ženama se ne obraćam. Ljudi, prestanite da kažnjavate sopstvenu decu. Žena će otići svojim putem, neće se okrenuti, a vaša deca će biti večite žrtve vaše ostavljenosti. Nisu dužni to da trpe. A kako to da se promeni? Evo, jer je to duboko ukorenjeno u tom nekom nasleđu. I zanimljivo je također da mi se stalno preispitujemo, mi majke, da smo nešto propustili. Ja, Bože, 3 dana nisam razgovarala sa detetom, šta ako ima neki problem, a dete je samo tinejdžer koji ne želi da komunicira. A očevi, recimo, propuste i po 5, 6, 7, 8, 10 godina u životu svog deteta. I nemam utisak, neću da generalizujem, ali nemam utisak da oni sebi često postavljaju ta pitanja da li sam ja omanula kao otac. Pa reče, mnogo reče, to je činjenica i pogotovo na našim prostorima. Jednostavno, od patrijarhata više zapravo stradaju muškarci, jer bi imamo veći porast samoubistava kod muškaraca, mislim ne porast, nego procentualno prosto. Zato što je i na njima veliki pritisak i o tome se malo priča. I oni su jednostavno, nije tačno da oni ne mogu da ostvare bliskost sa decom ili ženom, oni ne znaju kako da ju ostvare. Ne znaju, zato što to nikada nije prenešeno na njih. A ovo kao što ste... Zapravo tu su uvijek problematični odnosi oca i sina. I to je ono što je nasleđeno. I previše majke koja zaštićuje. To je taj zapravo ključ svega. Možda kada bi ti pozvali u emisiju ili sve voditeljke ili sve televizije muškarce i pitali kako biti dobar otac, jer se tamo kako biti dobra majka, kako biti planirala sam. Znači, ja mislim da je stvarno vreme da počeli oni da pričaju o tome kako, šta su uradili na svom samoosvešćivanju, na radu na sebi, da postanu bolji i odgovorniji očevi. Znaš šta je zanimljivo? Oni koji nisu dobri očevi, oni se i ne odazivaju u takve emisije, a oni koji su dobri, oni ljudi... Oni su dobri svakako. Ali šta je to po vašem mišljenju dobar otac? Pa ja bih više volila da sprovedite anketu šta misle muškarci, da li su dobri očevi. Svi ćemo vam reći da, imam i dete, sve što je potrebno. Platio sam časove engleskog, vodio sam ga na skijenje. Pa ne, nije to roditeljstvo. Čak i onaj koji nije platio, i on će misliti da dobro. Ništa niste razumeli. Ništa niste razumeli, znači roditeljstvo je nešto deseto. A oni, nažalost, ona je potpuno u pravu. I za to nisu krivi, jer niko im nije rekao šta moraju da kažu. Ja znam koliko su se muškarci kod nas smejali i smeju se dan danas američkim filmovima u kojima po 100 puta kažu roditelji i decu volim te, kreteni, šta imam da kažem volim te, da zna da se volim. Da to se podrazumeva. Meni je važnije da osjećam, a ne da kažem.
Ne, ne, važno je da kažeš, važno je da verbalizuješ, jasne, važno je da svojoj ženi, svom detetu stalno potvrdiš da su ti potrebni i da ih voliš. Da. E, oni se i dan danas tome podsmevaju, zato nisu krivi. Da. Nisu krivi što ne umeju, što im niko ne govori u javnom prostoru kako da postanu bolji. Da. A milijon predrasuda žena kad ide kod psihijatra ili life coach ili šta god, ok, one mi smo lude, klimakterične, hormonske... Histerije je dosadno. Histerične, da. Ali muškarac da ide, muškarac je slabost da ide, šta će njemu psihijatar? Zato to se menja. Oni slabost ne smiju da pokažu. Da, menja se malo, ali sam sasvim sigurna, zna se statistički da muškarci se vrlo retko obraćaju. Naročito oni narcisoidni koji bi najčešće trebalo da idu. Da, da. Oni te se nikad ne obraćaju. Nikada, apsolutno. A zašto ima tako puno narcisoidnosti, narcisoidnog poremećaja? Nema puno narcisoidnog poremećaja u tom smislu, mislim, verovatno je ta neka stalna statistika, ali dolaze kod nas žene koje su veoma empatične i koje u sebi imaju tu emotivnu zavisnost i one su lake mete za te narcisoidne tipove i zato se nama čini da ih ima previše, verovatno je uvek ta jedan određen broj, ali suštinski te žene završe na terapiji. Da. Zato što im treba mnogo osnaženja, da bi, zato što su to traumatske povezanosti. Zna ona da to nije dobro. Zna ona da nije dobro da puši, ali puši i dalje. E, to je otprilike slično. I u tom smislu te žene koje su empatične, koje su... Saosećajne. Tako je. To je čuvena ona rečenica psihopata sa empatom. Da, da, da. I to uvek. Zato što on mora da nađe poklopac, da kažem, za svoj lonac. Inače, ne mogu dve narcisoidne osobe. Da, da, da. Nije to... Dve samožive, dve egocentrične. Tako, ne mogu da, nego jedna koja je people pleaser, koja sve može, može, nema problema. I onda završi sa takvim tipom. Ali dobro, jeste hvatale sebe da budete people pleaseri, odnosno da ugađate? Ja sam ceo život ugađala. Da ugađam, aha. A rekao bi čovek za tebe, vidi ovo čelična žena, bez emocija. Znaš kad te neko prosuđuje? Zato što moraš biti čak nedovoljno pametan, da ne kažem glup, da ne shvatiš da osobe sa ovakvim izgledom i autoritetom sigurno to rade da bi sakrile svoju slabost i da je to uvek zakonomernost. Znači, nikada ovakve i da strah upravo, znate ono u narodu, ispod mire 300 vire, da strah treba da imate prema osobama koje na takav način ne nastupaju. A ja imam naravno potrebu da se nekako prirodno zaštitim, a suštinski imam potrebu da svakome udovoljim i da se nikome ne zameri. Da ne Bože ne stanem na nečiju senku. A tolike godine u politici bila dok se nisi prebacila u kulturu. Da, ali to je, mislim, politika vas dodatno upropasti, jer tu tek to morate samo da budete nekim nepoznatim i čudnim ljudima dobri. I onda potpuno izmenite svoju ličnost u pokušaju da svima budete dobri i postanete loši sebi. Tako je. Jelena? Ne znam, mislim da treba menjati školski sistem. Definitivno, posle svega ovoga, jer ovo je kontinuirano, nešto kao da smo u začaranom krugu. Ja prosto ne mogu da verujem da ni ja nisam nešto specijalno evoluirala od moje majke, da moja majka nije nešto evoluirala od svoje majke. To je neki program koji se nasleđuje. Pa zato što milionima godina smo bili programirani na jedan način. Programirane, da, to je patrijarhat. Da me neko pogrešno ne razume, nije sve loše u patrijarhatu. Ali prosto menja se vreme. Moramo da idemo u korak sa vremenom. Moramo da idemo u korak sa promenom, civilizacijskim tokom. Ovde vreme stoji. Mi smo, potpuno smo ludi. Jer mi još uvijek nismo izašli iz patrijarhalnog sistema, a mi smo već u, ne znam u kom sistemu, ovaj kapitalizam koji nas je obezglavio. Ni muškarci se ne znaju, ni žene ne znaju više svoje uloge. Zaista mi tragamo, mi tumaramo po mraku. Ono što možda bi negde imalo smisla jeste promeniti školski sistem. A šta bi uvela tu, neki predmet? Potpuno drugačiji je primenu i pristup učenju. Da to nije na način na koji se uči kod nas, jer to više ne funkcioniše. Ne prate više deca. Evo Jelena je bila i u obrazovanju. Kao neko koja radila u srednjoj školi. I moram da kažem da za 4 godine od kad sam bila student i došla kao profesor, za 4 godine sam videla razliku, to je bilo davno, da se nešto debelo promenilo u poštovanju profesora, a sada se upropastilo skroz. I mislim da ako bih ja nešto menjala, moram da kažem, to je sad ovaj set zakona koji pretpostavlja strožije kazne, izbacivanje iz škole, vladanje, odnosno vraćanje na staro.
a ne modernizaciju. Sad je zato isto što su deca izgubila svaki autoritet. Uče nas da budemo u kući njihovi ortaci, a ne roditelji. Onda u školi ih uče... A ne uče oni nas, mi učimo njih. Ne, uče nas sa masovna kultura nas uči. Da, i onda jasno, mi tome pokušavamo da dosegnemo. Onda imaju školu koja je potpuno postala nenormalna, pa još dodatno korona, gde su im profesori 24 sata dostupni na Viber grupama. Da. Tu nema poštovanja, tu nema reda. I onda kada rastete sa nedostatkom autoriteta u svakoj sredini, onda možete se predviti u školi šta god hoćete. Na koji god način hoćete, to niti neće usvojiti ako li ne osjećaju autoritet. I ja svaki put kada me pita neko, da li ste vi svoje čerke drugarice? Ja kažem, ne, moja čerka mi je drugarica u udeljenju. Tako je. Kod kući ima majku. Da, to je tako ono... Ali ni sva deca, počevši zato od samog starta života. Zato i ne znaju, jer više ne znaju nikakav više autoritet mučenici. Ne znaju šta pa je ispravno, šta nije ispravno, jer ispravno dolazi iz nekog kanala kome veruješ. Da. Da, ali i u samom pristupu učenja je isto pogrešno. Sve ovo što radimo, majke mi moje, zato što nije svako dete na isti način, niti inteligentno, niti ga zanima. To je posebno sad u eri igrica. Pa ne može na isti način da svako dete zanima priroda i društvo, biologija, hemija, istorija. Da li to možda na neki drugi način prilagoditi, drugačije napraviti te predmete, između ostalog, drugačije napraviti nastavni sistem? Ako mene pitaš, ja bih uvela NLP i za decu i za nastavnike. Čekaj, Montessori, apsolutno nije bilo loše. Zato što to onda ih navede da razumeju u čemu su sve različiti, na koji način su različiti i da onda mogu lako da prihvate, znaš, jer nisu ni profesori automati. Oni isto tako njih nerviraju deca zbog toga ne samo kako se ponašaju, neka deca im idu na živce, zato što su ljudi. Mislim, a ti kad prođeš NLP, to je zaista jedan fenomenalan naučni metod, ali dobro, to je tema za neku drugu možda emisiju. Ali ja sam htjela da napravim emisiju na temu kriza muževnosti. Jer to kad pričaš o autoritetu, a mi smo samohrane majke, dobro, Jelena, odnosno Jovana nije samohrana, ona ima svoju porodicu i svog divnog supruga, koji pored toga je jako uspešan i vidiš kako je podržava u tome da ona... A podržavam i ja njega. Da, seleći se svake dve godine. Molim, lepo, nije to, nije samo u jednom smeru. Da. E sad, što mislite, zbog čega je nastupila ta kriza muževnosti? Što kažem, nije lako. Pa naravno stvar. Kriza muževnosti je po meni prouzrokovana promenom društvenih okolnosti tog surovog liberalnog kapitalizma u kome su svima nama dodate uloge za koje nismo naučeni. Žene koje moraju da postanu jedan put mega zgodne, mega lepe, mega uspešne, biznis, ovo, muškarac koji, evo vi svaki dan imate poruke sa televizije od nekih uglednih, nekih javnih žena koje kažu da muškarac nije muškarac ako nema para, ako ne može da kupi Rolex, ako ne može da kupi kuću. Klinci kad izađu, oni se suočavaju sa tim jednim surovim potrošačkim društvom u kome se budu odmereni po onome što imaju da obuku i po onome što imaju da plate. I muškarac jadan se tu izgubio. Ne znaš šta je njegova prava vrednost. Od onoga, pa se u njegove glavi mešano patrijarhom. Da je pravi muškarac onaj koji zna da lupi šakom u sto. A ne, pravi muškarac je onaj koji zna da pokaže emocije. Pravi muškarac je onaj koji... Kupuje skupi automobil na poklon. Koji skupuje skupi. Ne, pravi muškarac je onaj koji sve sa svojom ženom zajednički deli i gradi. Pa koji od toga je pravi, majku mu? Svi su pravi. I oni imaju tu krizu identiteta kao koja se i pred nas postavlja, tu vrsta pritiska da moraš od toga da spremiš dobro sarmu, da imaš finansijski bilans fenomenalan, pa takve žene ne postoje. I da imaš lepu frizuru. Pa takve žene ne postoje. Ali da si vitka. Ne, vitka. I moraš biti i seks simbol. I zabavna. Ne, a moraš biti erotična. I nikada ne ostariš. I duha mlada. I da radiš na sebi. I da ti dete fenomenalno. Ma nema šta nije. Jelena. Kod mene se sve prevrnulo na opačke. Više ne znam ko sam, šta sam. Samo sarma još uvijek ispada dobro. Da, da. Čuti, onda dolazimo kod tebe na sarmu. Ja mislim, ja sam u svemu super, osim ne znam sarme. Znači, ja znam sve kad hoću. Nije nikakav problem. Sve možda se nauči. Ja tačno znam što još treba da popravim kod sebe. Sarma. Zato što za sarmu postoji recept, a za ostalo nema. Tako da to nikad ne pogrešim. Ovo ostalo sve ne znam gde sam pogrešila.
Tačno, tako je. Jelena, čega se sve majke plaše? Sad moramo malo o tim strahovima, to je važna tema. Naravno, već smo mnogo toga i dotakle, ali nekako uz ulogu majke, odnosno uz materinstvo, ide gomila set čitavih strahova i kad je dete malo, i kad je dete u srednjem, i kad je odraslo. I znate, ona čuvena, ona uverenja koja smo nasledili kao malo dete, mala briga, veliko dete, veliki problemi. Mislim da vam kažem, ne mora tako da bude zaista, kao i mnoga druga uverenja, možda i to uverenje u vašem slučaju pogrešno i tako dalje. Ja moram da kažem da meni bilo teže kad mi je dete bilo malo, nego sada kada je tinejdžerka u takozvanim ludim godinama. E sad, možda je to isto tako individualno, možda smo mi nešto dobro radile, a možda to kažem stvarno sve od deteta do deteta. Sad, šta sam ja uopšte pitala? Koji su strahovi? To si pitala, da. Dobro, pa koja meni će? Od početka, evo sad, ajde, već krenula sam da pričam, od početka mi je bio strah prvo da je ne izgubim. Eto, s tim sam se suočavala. Misliš da neko negde se ne zavuta? Da, da prosto nestane, da izgubim, da se okrenem i da je odjedan put nema. Eto, to mi je... Ovo je najvjerojatni strah koji sam čula. Da. Moram priznati. To, a sad... Realno, pošto je sama krenula da ide u školu, uvek je taj strah prelaska preko puta, pa onda, mislim, gomila je tu strahova. Jovana? Pa, kao što sam rekla na početku, meni je veći bio problem taj da se emotivno povežem sa svojim decom zato što nisam bila povezana sama sa sobom. Aha, u kom smislu? Kada nam se dese neke stvari u detinjstvu, loše. Na primjer, šta su? Ako živimo u disfunkcionalnoj porodici u kakvoj sam ja recimo živela, onda da bi dete preživelo, da bi ta mala Jovana preživela, ja sam svoje emocije morala da isključim skroz. Onda također i odnos mog oca prema meni, koji je bio malo problematičan. Dakle, da bi mala Jovana to podnela, ona mora da bude bez emocija. I mi tako rastemo i onda dođemo do toga da kada potisnemo loše emocije, takozvane loše emocije, mi u stvari potiskujemo i one dobre. I mi postajemo malo kao oni narcisoidni tipovi o kojima sam pričala. U nameri da zaštitimo svoje srce. Tako. I onda kada ne možemo da se povežemo sa sobom, teško nam je da se povežemo sa drugim ljudima. A ja kada sam dobila decu, bila sam veoma mlada i nisam bila svesna da je to trigerovalo moje detinjstvo. Da. I da sam ja prosto, uopšte nisam znala ne fizički šta da radim sa njima, nego prosto mislim da se malo o tome priča, smatra se da je materinstvo nešto normalno i prirodno instinktivno. Mislim, pričala Isidora Bjelica uvek da vozimo kola, treba nam vozačka dozvola, decu svi možemo da imamo otprilike. Da. I nisu sve žene sa istim kapacitetom materinstva. Uh-huh. Tako da meni je to bilo jako teško da ih razumem, da razumem njihove emocije. Tako je, tu smo na temi da majka mora da bude dobro sama sa sobom, da bi bila dobra majka. Apsolutno. I to znači da je taj proces našeg rada na sebi, da li je to sa psihijatrom, psihoterapeutom, koučem, sam sa sobom, da je to neophodno i to u svim godinama, u svim našim godinama i u svim uzrastima našeg deteta. Jeste. Jelena, šta ti kažeš na sve ovo? Ja na strahove kažem da moram sad i pogodit ću u temu koja brine javnost. Kao majka tinejdžerki, čak i ne razumem, nemam te neke strahove u troli, da li će neko da je napadne, da li će se izgubi, da li će neko da uzme telefon i to. Te nekakve realne... Imam strah od vršnjaka. Imam strah od... Ali ne od toga da će napasti od vršnjačkog, nego od onog verbalnog nasilja, isključivanja, od straha, strah od toga, jer je par puta dolazila da je do te mere bila povređena reakcijom koju smo i mi preživljavali vjerojatno u školi od vršnjaka, kada ih te isključe iz društva, da je ona dobila na nervnoj bazi temperaturu. I to je strašno za majku da gledaš da ne može pomoći dete koje oboljeva od psihičkog bola, od duševnog bola, zato što je preživjela neku vrstu traume od vršnjaka. Neko što je to bila neka, Bog zna kako, velika trauma. Nije bilo tu tuča, nije tu bilo nasilje, nije bilo onoga svega o čemu čitamo. Ali tuča ne ostavljaju takve traume. Ali za nju je bila. Za nju je velika trauma. Za nju i osjećaj koja bi za mene bila isključenosti u jednom trenutku od vršnjaka. Jedan odmor koji provedeš sam. Zbog bahatosti druge dece, verovatno, ja iz svog iskustva znam velike i nezaceljive rane. I čini mi se da je meni još i veća. I moj strah od vršnjaka i od načina na koji mogu sve da je povrede je veliki i strašan. Verovatno zato što sam i dosta informisana i čitam i gledam što se radi i gledam društvene mreže i pratim ih i
nekako, to je trenutno moj najveći strah. Ne da će neke neverovatne okolnosti padala cigla na glavu, da, ovaj, da, pregazio te auto, to ipak se ređe događa. Pa da, ali ja sam, moje dete je malo i ona nema sa te emotivne izazove toliko intenzivne. Da. A plašim se definitivno kako će to ići kad bude odrastala, kad bude ušla u pubertet, jer... Ja sam teško prošla kroz tu vrstu odrastanja, kroz pubertet, kroz okolinu, pa taj osjećaj neprihvaćenosti i taj osjećaj da ne pripadam tu gde jesam, imala sam i intenzivan. I onda, ja sam imala taj osjećaj. Mislim da to nije retko. Nije retko, zato se pripremam psihički malo na to, razmišljam o tome, ali nekako i sebi dajem prostora, polako bit će vremena, razmišljati o tome kad dođe vreme za to. U krajnjem slučaju možda će ona drugačije da reaguje, možda će ipak biti malo drugačija. Pa drugačije su i početne pozicije mnogo nego što su bile naše. Tako je. Jelena, ti si odrasla, tebi je majka umrla... Mala si bila, tako da ti praktično... Moja majka zapravo se razbolila kad sam bila mala, teško, i ja sam preuzela već sa 12 godina ulogu majke u toj porodici. Prema tati i bratu. Prema tati i braći, ja sam treće dete. A imaš dva brata. Ja sam kao najmlađa postala najstarija i evo živim ceo život kao da sam majka svima. Pa dobro, zato možda imaš tu potrebu da svima bude dobro, da ti to nekako se razvilo. Ali taj osjećaj odbačenosti, jednom si rekla u nekom intervju kako si... verovatno u momentu kada si napustila Demokratsku stranku, gde si zauzimala visoke političke funkcije, verovatno si se našla u situaciji da ti se čini da si potpuno van svih tokova. Ne, ja sam više puta, mi smo se preselili sa Kosova u Kragujevac. I ja sam bila treći razred, meni su tada zvali Šipterka, to je za nekoga ko živi na Kosovu najveća moguća uvreda. Znači taj prvo osjećaj odbačenosti u nekoj drugačiji sredini gdje ti imaš drugačiji akcenat, drugačije govoriš, dolaziš iz neke sredine za koje oni smatraju da je ruralna, primitivna itd. Onda nakon toga sam imala 90-ih tu vrstu političke odbačenosti, s obzirom na to da sam izbačena s posla zbog svojih političkih uverenja. Sa kog posla? Kao profesor, zbog protivljenja režimu, a onda sam preživjela i tu vrstu nekakvih profesionalnih krahova, mislim da u trenutku kad vi ostanete zapravo bez posla, to je realno pala neka stranka sa vlasti i niste više tu gde jeste, ostaneš i bez prijatelja, bez svog socijalnog okruženja, bez ljudi koji svi te ne poznaju. I ja zato volim o tome da pričam javno, da se ljudi ne bi plašili toga i stalno citiram Miloš Obrenovića koji je govorio što me mrzi i mora da sam nešto dobro učinio. Dakle, da, kada činite nešto dobro, ne očekujte ništa za uzvrat, kada ne budete na toj poziciji, zaboravit će vas, neće vam se javiti, vi ste to radili svog srca, osjećajte svoje duševno zadovoljenje zbog toga i živite očekujući da će to da se desi, da to nije ništa strašno, onda se promene okolnosti, jave se. Svi smo to preživali. Svi stari prijatelji se jave, isto se dešava pri razvodu i da više vaši prijatelji zajednički nisu zajednički, nego su nečiji. Pa tako dalje. Ja stalno imam potrebu da pričam o tome, ne da bi se neko sažaljevao moju strašnu sudbinu. A naprotiv, nego da bi razumeo. A za tebe bi neko rekao, vidi ovo kako ona uspešna, ceo život njoj super ide, recimo. Ne, ja sam bila i na ulici bez posla 100 puta. I mislim, nije lako. Ali zato i nastupam ovako s ovakvim samouverenošću. Nije meni lakše nego svakom građaninu koji izgubi u nekoj fabrici guma ili u Geoksu posao. Dešava se to svima i svakome. Nije meni lakše sa svim funkcijama razvod. Boli, razdire dušu. Nije meni lakše kada neko moje ćerke nešto kaže loše nego bilo kojoj drugoj majici. Samo sam ja u prilici da vam kažem da sve to može da se preživi i da je sve to život i da iz svega toga može da se izađe. Tako, i treba da se izađe, ne treba se zaglibiti. I upravo tu koučevi dosta mogu da pomognu i da podrže, jer ljudi se često pitaju pa kakav kouč, mislim. Zato što je kouč nekako ti je podrška da sagledaš realno, evo preuzmi ti reč. Neko ko je neutralan, neko ko je tu da vas pre svega čuje i da vam postavi pitanja koje se ne bismo setili da postavimo sami sebi. Zato što je kouč samo kao jedan
guide, odnosno kao jedan vodič ili podrška na tom putu samospoznaje. Ali možda izvini, šta je to na primjer što bi ti stvarno želeo? Tako ili šta je. Bi želeo umjesto ovoga što da te fokusira na rješenje umjesto da stalno kukaš i lamentiraš nad problemom, jer zašto drugarice su divna podrška, ali ni one ne znaju da ti postave pitanja. Ne, one su subjektivne. I stavljaju se na tvoju stranu, zajedno s tobom optužuju nekog drugog, a možda uopšte nije tako. Moje drugarice stalno optužuju me. Ne, ali ni to nije dobro. Ne, ovo sada što je Jelena pričala o svom životu i ovo što sam ja rekla, uopšte što je i mene podstaklo da radim na sebi, mislim da je to bitna poruka ljudima, da shvate da je hrabrost u ranjivosti. Mm-hmm. To je ono što mi i dalje, znači hrabrost je otvoriti srce, da. Hrabrost je reći ovdje, da to mi se desilo, da nisam bila dobra majka, da možda sam radila neke stvari kako sam radila. I mislim da je to bitno zato što samo te životne krize predstavljaju priliku za razvoj i da. Tako ih treba prihvatiti. Tako je, jer ja sam svaki put porasla kada sam imala neku krizu i bilo je teško i mnogo je teško. Jel plačete? Pa kako da ne? Ja stalno plačem. Ja plačem da slušam himnu, ja plačem svaki kad mi Bjanka ne kaže da me voli, ja plačem svaki dan, po 100 puta. Ali niko nam ne veruje zato što ne stavljamo to na Instagram. E, onda ne, ovo je sve lepo. Pa dobro, ali nije ni bitno da neko veruje ili ne veruje, bitno da to ti znaš i da si se povezao sa svojom emocijom i da si u tom smislu neopterećen, da možeš i da zaplačeš kad hoćeš i kad je teško. U redu je, da vam kažem, u redu je i kad je teško. Ne može uvijek da bude lepo. Nije normalno da život bude samo tako, ja ne znam, ako stvarno mislite i verujete u filmove i u Instagram da je u životu stvarno postoji iko na svijetu kome je stvarno lepo, to nije normalno. Veliki problem su mi odrasli na bajkama, koje su nas dosta negde, koliko su i okej, dobre negde, taj moment plašenja, ne znam koliko ćeš se složiti, ali je bitan nekog strašnog vuka ili ne znam sad. Ali, opet s druge strane, daje ti sliku jao srećni do kraja života. Da. E, pa to je problem. Svi sad optužuju tog Walta Disneya i te njegove bajke. I treba. Pa ne, hoću da kažem, ovo je potpuno u pravu. Snežana se dobro seća, Isidora i Bjelica, ja smo imali taj program Zadavi princezu u sebi, gdje je apsolutno do tančina objašnjeno bajka po bajka, mislim, zaista taj program sadrži, gdje arhetipski kako su ženu prosto gurali negde da joj nije mesto. I mi stvarno u to verujemo. Ne treba... Da objasnimo sad samo za kraj onda emisije, jer verovali ili ne, isteklo nam je vreme. Ali nema veze, produžit ćemo. Dakle, šta je to od princeze što mi treba da odbacimo ili da promenimo da bi bilo da bismo bile srećne? Pa možda da shvatimo da ono čuveno da je ona htjela samo da ode na zabavu i da izgleda lepo, a da nije išla da juri princa. Mm-hmm. I ako idemo sa tim, ako nam je to moto u životu, da želimo samo da nam bude lepo u tom trenutku, onda će nam i doći taj neko koji je baš dobar za nas, makar kakav on bio. Ali suštinski da ne verujem u to da će nas neko spasiti. Znači niko nas neće spasiti. Moramo, samo sebe možemo da spasimo. Pa dobro, ali opet s druge strane ne možemo biti... Možemo živjeti bez iluzija. Bez apsolutno... Pa da li su to iluzije ili sve? Neke nade i neke vere u sve. Znate, duhovnost je nešto što nam fali. Pored svega toga što mi sad vodimo računa i o fizičkom i o mentalnom i ovakvom, duhovnost i vera je nešto što... Da, i lični razvoj. Ja samo govorim, ja bi bila najgori polaznik vašeg, da čovjek mora da veruje u snove i da u tom smislu... Tako je. I u tom smislu ja ne dozvoljavam da mi neko kaže da Deda Mraz ne postoje. Ali ja nisam rekla ništa o Deda Mrazu. Ja sam rekla Deda Mraz biće poklona, biće poklona. Ja sam rekla iz bajke. Sve postoji u što vi verujete. Ne postoji objektivni dokaz i ni da Bog postoji. A mi u njega verujemo. Jer on u nama. U nama su svi ti iluzije, snovi i mitovi koje nosimo u sebi. Tako da ponekad ne kažem, ali ponekad moramo da imamo veru da će stvarno dođe neko da nas spasi. Ali
među vremenu moramo da radimo na sebi, zaista, i da osvešćujemo sve ono što nas brine i plaši i što je do nas, što nije do nekog drugog. I moram za kraj da citiram Jelenu koja je rekla, kad si govorila za medije o tome kako si upoznala svog novog partnera životnog, da si ga upoznala kada si bila jaka i stabilna. I po mom mišljenju, zaista, onaj pravi će nam se teško pojaviti kad smo ucveljene, jadne i ranjene. Tad može samo pogrešan. Meni se tada narcisoidan ponovio. A kada sam jaka i stabilna, sad, Jelena, gleda. Ja mi je da ucveljena život. Ja sam ucveljena. Ja sam jaka i stabilna. Kada smo jaki i stabilni, stiže nam jaki i stabilan muškarac. Zato što je samo naš ogledalo. Moramo da se osnažimo. Mi smo tu za vas da vas osnažimo. Devojke, ja bi sa vama još 2 sata pričala. Hvala vam što ste bile u emisiji Male stvari. Zvaću vas ponovo. Jelena Trivan, Jovana Hissmeier i Jelena Đukić bile su danas sa nama u emisiji Male stvari. Hvala što nas gledate i želimo vam da budete jaki i stabilni.